Ljubav ostaje i posle promene. Zatvori oči. Slušaj pažljivo. Zamisli jednu veliku šumu. Sunce prolazi kroz krošnje i pravi zlatne mrlje na zemlji. Ptice pevaju. Potok žubori. U jednoj jazbini, pored onog starog hrasta, nije baš tako lepo. Mali jazavac se zvao Laza. Imao je meke uši, prugasto krzno i rep kojim je uvek mahao kad je srećan. Ali taj rep već dugo nije mahao. Laza je ležao u krevetu i ćutao. Jutros je tata jazavac uzeo svoju torbu od hrastove kore i otišao. Nije otišao daleko, samo na drugu stranu šume. Ali za Lazu to je bilo kao da je otišao na kraj sveta. Mama je sela pored njega. Lazo, neću da razgovaram, ljutito je odgovorio. U redu. Mama i Laza su dugo ćutali. Zatim je jazavac Laza rekao nešto što ga je mučilo celu noć i ceo dan. Mama, da li je tata otišao zbog mene? Mama se iznenadila. Ne, nikako. Ovo nema veze sa tobom, Lazo. Ali zašto? Zašto onda? Upitao je Laza. Zato što odrasli ponekad prestanu da budu srećni zajedno. Ali to ne znači da prestanu da vole tebe. To se nikada neće desiti. Laza ništa nije rekao. Samo se okrenuo prema zidu i ćutao. Sledećeg dana nije hteo da ide u vrtić. Boleo ga je stomak. Nije bilo od straha, već od tuge, od prevelike tuge. Kao da je nosio težak kamen u svom stomaku i to ga je mnogo bolelo. Izašao je iz kuće i otišao do potoka. Pored potoka je sedeo stari dabar, zvali su ga Deda Dabar. Bio je najstariji stanovnik cele šume. Zašto si sam, Lazo? Pitao ga je. Mama i tata više ne žive zajedno. Prvi put je to izgovorio na glas. Deda Dabar ga je slušao, ali nije mu ništa rekao. Nije mu čak ni rekao jadan ti, već ga je samo upitao. Znaš li koliko stabala ima u šumi, Lazo? Laza je gledao i rekao, pa ima mnogo, ne zna im se broj. Tako je, svako stablo ima svoje korenje i kada duvaju vetrovi, jaki vetrovi, korenje se ne pomera, ostaje u zemlji. Drži stablo. Čak i kad se grane polome, ono ostaje. Ništa te ne razumem, odgovorio mu je mali jazavac. Mama je jedan koren, a tvoj tata je drugi. Korenje se razišlo, ali i dalje čuva tebe. Oboje su i dalje tu. Ali oni neće više biti zajedno, rekao je tiho Laza. Neće, to je istina, neću te lagati, ali ljubav prema tebi ne ide nigde. Ta ljubav nema adresu. Ona živi u tebi. Te noći tata jazavac je došao po Lazu. Laza ga je gledao. Imao je iste uši, iste šape, isti osmeh. Tata, da li ćeš me ti zaboraviti kada odeš na drugi kraj šume? Upitao ga je. Tata je kleknuo pored Laze, nasmejao se i pogledao ga. Gde god da odem, ja tebe neću zaboraviti. Volim te najviše na svetu. Svako jutro prvo pomislim na tebe i svako veče, pred spavanje, samo si ti u mojim mislima. Laza i tata su se zagrlili. Jako, onako najjače, kako samo oni mogu. Osvanuo je novi dan. Laza ispričao mami
šta mu je rekao stari dabar. Tačno je, sve što ti je stari dabar rekao. Ljubav stanuje u tebi, ne pakuje se u torbu. Lazi je danas već bilo mnogo, mnogo bolje. Te noći zaspao je uz zvuk potoka i u maminoj blizini. Ako se i ti osjećaš tužno, kao jazavac Laza, znaj da je ljubav u tebi i oko tebe i ostaje tu zauvek. Laku noć.